život nije fair. Zar ne, mali prijatelju? Dok su neki rođeni za gozbu, drugi provedu život u mraku, proseći mrvice. Kako vidim, ti i ja smo potpuno isti. Obojica tražimo izlaz. Kralj se približava! Ovo nije vežba! Njegova visost traži prijem. Kada uđe, ti ćeš ustati i pokloniti mu se. Zazu, pobeže mi ručak zbog tebe. Odgovarat ćeš mu Fasi, jer si propustio ceremoniju jutros. Nikome ja ne odgovaram. Skare, ne gledaj me tako. Jesi gladan, Zazu? A možda možemo da gricnemo nešto? Ne možeš da me pojedeš, zabranjeno je! Pojesti pripadnika kraljevskog dvora! Ne, molim te, petini! Skare! Ko je to došao među obične smrtnike? Sarabi i ja te nismo vidjeli na Simbinom predstavljanju. A to beše danas. Mora da sam zaboravio. Naravno da nije nepoštovanje prema njegovoj visosti i Sarabi. Kao što znaš, imam ogromno poštovanje prema kraljici. Kao kraljev brat, trebalo je da budeš prvi u redu. Bio sam prvi u redu. Ili se ne sjećaš? Dok se naš cenjeni princ ne pojavi. Nemoj mi okretati leđa, Skare. O ne, Mufasa, ti ne treba da okrećeš leđa meni. Jel to izazivaš? Ne bih te ni u snu izazvao. Opet. Mudra odluka, ti nisi dorastao njegovoj visosti. Pa što se mozga tiče, sigurno imam lavovski deo. Ali kada je u pitanju snaga, bojim se da će moj veliki brat uvek vladati. Ne uvek, Skare. Jednog dana moj sin će vladati. Simba će biti tvoj kralj. Onda živeo kralj. Šta da radim s njim? Ma dajte, obojica znamo da ga je trebalo davno prognati iz ponosne zemlje. On je moj brat, Zazu. Ovo mu je dom. I dok sam ja kralj, to se neće promeniti. Pa ima jedan u svakoj familiji, gospodaru. Jedan moj rođak je mislio da je detlić. Udarao je glavom o drveće, a naši kljunovi nisu za to. Redovno je gubio svest. Ode on. Gospodaru, evo me stižem!